večer. Dobro večer, ko je sa nama? Nina iz Beograda. Veliki pozdrav, ja, Nina. Vi ste se javljali skoro, ako se ne varam. Ja se javljam stalno. Kad hoću da puknem, ono, baš mi kukec na 11 dođe da vas zovem. E, pa drago mi je da nas pratite redovno i eto da se javljate. Izvolite. Absolutno. Sami znate da nikad nikog nisam uvredila, niti ću uvrediti. Ponašat ću se podjednako i prema Žani i prema Ivanu. Ali bih samo molila, eto, molila bih da se ne preklapamo. Jer onda se ne čujemo. Ma vidite i da su i voditelji počeli da se preklapaju s učesnicima. Ti si propali voditelji, deklarisani pozadinec, zato ću. Ne znam od koga prvo da pođem. Ajde ovako od Ivana ću. Izvolite. Ivane, ja samo bih molila Žana, pa što ću posle da ti se obratim, pa samo da ne dobacuješ. Ko Boga te molim, ovo mi je jako bitno. Da li se sećaš skandala koji je izbio, a to je vezano, usko vezano za tebe, kada je Marko Đedović isterivo pravdu, ono kad je dolazila Sandra Rešić, Ermina, tamo u Šiša bar, je li tako? Kad su isterivali pravdu ko je kriv za maturu i Mateu i Anitu. I kada je Marko rekao kogod da je dao moju adresu preko društvenih mreža, doživotno će da mi plaća obezbeđenje. Jel se sećaš toga? Da, otprilike, da, sećam se. Vidiš, tvoja adresa je od strane Žane javno data, čulo je 3-4-5 miliona ljudi. Što se vi ne brinite za to? Gospodje, što se tiče njegove adrese, Miljana Kulić je pričala gde je vodila dete i javno izgovorila adresu. Ja sam neko ko je samo ponovio tu adresu, moram da kažem da se ne bavim tim stvarima. Prvo ti pa Miljana. Ne, pa kako bih ja mogla da znam? Prvo je Miljana rekla, pa sam onda ja ponovila. Dobro, ajde, neka bude da je Miljana, onda si... Gospodja, znam šta pričam i šta radim, ja sam gospodar svojih reči. Reči večeri zaredom si ponavljala, ja sam to pratila. I to je za mene bilo zgrozar, kad je... Onda niste ispratili dan dva pre toga. Miljana je pričala gde je vodila dete, gde živi, kako izgleda njegov ulaz. Bože, pusti ženu da izgovore što bolesnica je bolesna. Izvolite. Znači, to je za mene bilo onako... A gospođa, nije bilo za vas kada je pretio maloletnom detetu, do kad joj traje časovi? Sveti, nisam došla dokle, Žana, molim te. Slušam vas. Vi kao ženska osoba i kao majka biste prvo trebali da se osvrnete na ovo što je radio vezano za maloletnu decu. Ma samo sačekaj, nisam došla do tebe, Žana. E, u redu, kažem. Bože, ja sam sinio sve goste podjednako postavila pitanja, bila korektna. Izvolite, gospođo. I svaki put su svi zadovoljni. Evo, znači, Ivane, i to je veliko krivično delo. Mnogo veliko. Znam. Ovo oko deteta treba da se veštači, a da li to je već sve završeno. Dobro, da li si namestio to za školu, što su, ne znam o čemu se tu radi. Malo petara gluposti. A ovo ste upravo, odmah da vam kažem, nego se ona sad folira. Ona je prva izgovorila, a Miljana posle ponovila. Miljana dan danas ne zna moju adresu, 3 dana dolazi kod mene, zaboravi koji je broj. Da, da. A ova klošarka je to rekla. Odlično, ja znam, imam i svedoke. Miljana je rekla gde živi, ja sam ponovila. Ne vredi, uspela sam jednu rečenicu nekako da kažem, to je to od mene, izvinjavam se. Čuti kad nema šta da kaži, bolje ti je da čutiš. To što si ti nazvan homoseksualcem, gejem, i ako nemaš za to dokaze, i to je krivično delo. Ona je to rekla i tvrdila da je rekao taj isti neki tamo. A rekla zato što sam ja rekao da sam imao seksualne odnose sa njom, pa je onda smislila tu priču. Zato mi je glupo da komentarišem gluposti koje... I na osnovu toga možeš da tužiš, jer taj muškarac mora da izdeći da posvedoči. Sad ću da vam objasnim nešto. Znate kako se to danas radi? Kada nemate argument za nešto, pošto sam ja za Radu rekao da sam imao seksualne odnose sa njom kad smo bili mladi, a ja i dalje živim u tom istom kraju... To mene apsolutno ne zanima šta on imao da kaže. Ne mogu jednu reč da izgovorim. Normalno i ne treba seljački neandertalac, ušte da zauzima prostor. A ne pada mi na pamet stvarno da se nadglašava. Normalno kad se odiže džabe i ne treba da se nadglašava. Ona ni gledalce ne sluša ovo. Ovo čovjek treba da podnese kriviču prijevo ili tužbu. Ali vidim da to nikome nije bitno i to je to. Patološki je lažom. Treba da se osvrnete na to što je koristio frekvenciju da preti maloletnoj deci, a ne da pričate o tome ko je javno izgovarao njegovu adresu.
njegova bivša devojka izgovorila njegovu adresu javno, ja sam ponovila, ne vidim ništa lošo u tome. Evo vodi obezbeđenje, gospođe sa sobom. Inače, ovakvi učesnici su govorili unutra da je bitan narod, da su oni tužbu naroda, ali ne vidim. Ma, žena, ovo nije realiti, pa daj, molim te, pa ljudi su uvek učestavali u realiti. Lupaču, bolesna, pusti ljudi da pričaju, bolesnice, bolesnice. Jedino kad Jenović vikne ti u narkomatori, glupo. Molim te, žena, budi korektna. Izvolite, gospođo. Ne može, Đukela. Jel mogu da ti postavim sledeće pitanje? Pa nisam vam ni na ovo odgovorio. Ovo sam te samo podsjetila, da znaš. Pa čekaj, da vam onda odgovorim dok ugrabim malo vremena da uspem da vam odgovorim. Nakon toga, kada sam ja objavio i izjavio da sam imao seksualne odnose sa Radmilom kad smo bili mladi, nakon toga je ona smislila priču, obratila se nekome napolju. Kako se to danas radi? Sad ću da vam kažem. Teoretične zavere. Neko može da plati nekome da nešto objavi pod svojim imenom. Ukoliko ga taj optuženi tuži, on izgubi tužbu, ovim mu opet plate, ali su dobili tužbu. Kad mu odgovara, onda je narod pita, kad mu ne odgovara, onda je misija za njega. Ne vredi, sada vam kažem. Njemu ne odgovara, ni vodu, njemu ne odgovara apsolutno niko. Žana, molim te, žana, treba Đedović da dođe da ti kaže da ćutiš ili Milena. Molim te, žena, pa pusti čoveka da ima. Ne može, to su posledice. Ne, gospođe, ja ne upadam vama, upadam njemu. Pa nemoj, ne čujem ga. Publika ti će smeca. Pitala sam njega, s njim pričam. Kako? Šta su budu? S njim, sa Ivanom pričam. Blame. Ivane, ja sam te dobro čula, bez obzira što je upadala. Kada si objavio da si imao seksualne odnose s njom, onda je ona rekla da si ti gej. Da, i ovaj neko platio nekom napudu. A kako sam ja mogla, gospođa iz realitija, da to kažem kad se oglasio čovek imenom i prezimenom? Ne, oglasio se tvoj brat. Koji moj brat? Prvo čovjek se oglasi imenom i prezimenom. Znam ja to sve, zato i ne pridajem značaj. Pa niste upućeni, gospođe. Bilo je na portalima, bilo je na tim portalima. Pa ja vam kažem da niste onda portale dobro shvatili. Džabe im, gospođe, to neće da izbriše to što sam imao seksualne odnose sa mladom. Pa šta je to strašno? Ivane, ne samo što imaš i ti argumenta za tužbu, bit će tu leteće prema. Ništa ne brinite, ne pričamo o tome. Zborit ćemo se. Imam jednu želju. Jel ti nije problem? Ne. Da mi poređaš, po tvom mišljenju, prvih petoro. Iz ove sezone? Kako bi ti poređao ko bi bio prvi, drugi, treći, četvrti i peti u Eliti 7? Teško pitanje, ali evo, odmah ću da vam kažem. Ja bi dao prvo mesto Bojani. Bravo. Drugo mesto bi dao sebi. Dobro. Treće mesto bi dao Matoroj. Miljano je opet zaboravio majku njegovog deteta. Četvrto mesto. Miljana je bila diskvalifikovana. Ne čujem vas. Miljana je bila diskvalifikovana, ne može njoj mesto da se da. Recimo da nije, ako može da se daje tako nasumično mesta, na osnovu njegovog mišljenja, zašto ne bi mogli da njoj da prvo? Pa četvrto mesto bih dao Aneli, na primer, bez obzira što ja nisam u nekakvim dobrim odnosima sa njom, ali mislim, po tim nekim mojim standardima, a često sam o tome pričao šta sve treba da ima jedan kompletan reality učesnik, a ne samo da bude žrtva i samo da bude na dobrom putu, to za mene nisu pobednici reality, nisu pravi reality igrači. Kompletno, mislim da je Aneli onako dosta toga iznela na svoj koži. Eto, četvrto mesto je Aneli, peto Janjuš ili obrnuto. To je mojih pet. Sad ću tu jedno... baš zato što... Možda sam nekog zaboravio. Aneli si postavio na četvrto mesto, a nisi postavio Maju. Eto, kaže, možda sam nekog zaboravio, u pravu ste. Maju si zaboravio, koliko znam ti... A dobro, dali ste mi samo pet mesta. Eto, i Maja bi bila među pet. Maja je stvarno ovu sezonu. Znao sam da ću nekog da zaboravim, zato sam se... Ne znam da li ste gledao klipove gde Aneli rekla da je majka Janjuševog deteta prostitutka koja to radi za 15 eura. Ali ja objektivan sam, stvarno sam objektivan. Po mojim standardima, zbog svega što smo, evo nas šestoro koje sam sada nabrojao, svašta nešto izneli na leđima, što se kaže, to su za mene, bez obzira što su Aneli i Maja u lošim odnosima. Što sam ja jako studiozno gledala. Ja analiziram svakog čoveka, nisam ničiji fan, nego baš posmatram kako se ponaša, kakav mu je karakter i tako dalje i tako dalje. Pa me sad iznenađuje da niko od vas nije upućen. Ma, slušaj, ja u Janjušu nemam lepo mišljenje. Definitivno nemam. Ali
svi se stali na Anelinu stranu, a niko nije posmatrao šta se događa u rehabu. Ko je stao na Anelinu stranu? Ja? Pa i ti. Nikada nisam stao na Anelinu stranu. Ona je njemu u rehabu pomerala mozak. Znam. Ne, ako ste tako studiozno gledali, onda ste nešto pogrešili. Ja sam bio uvek protiv Anelinu. Ja sam bila ubeđena da si ti na Anelinu. Ma kakvi, ne. Čak se nisam mešao ni ovu priču oko abortusa, da ne bi tu ja kao skupljio jeftine poene, kad su svi ova Kurčavenda i ovi ostali koji su odjedan put promenili ploču i postala im Aneli najbolja. Pa ne može da ti kažem nešto. Ni tada nisam promenio mišljenje. E, a sad slušaj još i ovu diskusiju. Ja sam baš Janjuša gurao u tom smislu. Da, vidi, imala žena abortus. Ni prva, ni poslednja. Imala je Maja, svi ćutali. Maja je zatrudnila u realitiju, čim je izašla iz realitija, imala abortus, pomogla je produkcija da ode na abortus. Jer je Janjuš pobegao, ko kurva. Ali to se nije pričalo, nije Maja bila žrtva. Ova napravi od sebe žrtvu. Imala je i pre abortuse i rodila i opet će da ima abortuse. Čemu drama i drugo mesto na osnovu abortusa? Pobogu, brate. Pa dobro, ne dajemo mi mesto, da je gledalci određuju. Ko imala sam ja abortus, pa čeke bre žena. Pa uspjela je da od sebe napravi žrtvu, zato je dobila to drugo mesto. Pa zato se ja tebi čudim da si ti nju... Objasnio sam zbog čega. Zaboravio sam Maju, ali objasnio sam vam zbog čega. Po tim nekim mojim... Umela je Aneli da se svađa. To je dobro za reality. I to žestoko. Pa dobro, mislim, nema ljutnje, ja iskreno pričam. Iako kažem, Maja mi je... Ono, the best of drugarica. E, pa dobro. U svakom slučaju, ja ti želim sve najbolje, imaš ti svoje mane. Ja da te kritikujem kao ona gospođa, meni se povraćalo. Mislio sam da ću posle nje biti uključena, što je rekla da ničemu ne vredi, da si ovakav, da si... Tako je podržavati nekog čoveka. Pa nemoguće da nemaš ništa dobro. To je meni... Svaki čovek ima i dobro i loše. Nemoguće. Toliko, a žena, dama, ti si nula, ti si ovo, ti si... Nema šta ti nije rekla. Ja ima pravo. Ja nisam za to da gleda. Odgovori mi ja. Nema pravo. Gledaoc nema pravo. I ima ovde sve pravo. On može da... Ja mogu sad da okrenem studio, da pohvalim Anu, kako vodi, da pohvalim vas dvoje, da vas iskritikujem, ali da vas vređem. Zato ja odmah uzvratim, ne zanima me. To govori o meni, a ne o vama. Prema tome, Ivane, sve najbolje ti želim. Hvala puno. Želim ti da odradiš ono potkrovlje sa Marijom i da budeš u svoje dete. Hvala vam puno. Mislim da bi to bilo idealno. Vidjet ćemo. Žena, hvala što si ćutala. Nema ni čemu, izvolite. Hvala ti što si ćutala, imala si... Ja ti jako zameram što si, u stvari i tebi, Ivano, što ste se ceo reality vas dvoje svađali. Nijedno od vas dvoje nije spuštalo loptu i baš mi onako, mislim da si mogla mnogo dalje da doguraš da ti nije bilo tih ružnih svađa. Ali da nije bilo mene, ispala bi posle dva meseca kad sam ja ušao. Da se nije nakačio gospođo na mene sa vrata, verovatno ne bi imao ni temu ni priču. Pošto mu je jedina tema... su mu bili njegovi prioriteti i vređanje sobstvene dece i majke te dece. Ne, ali sveći se prošle godine narod pita koliko su te ljudi hvalili za lepo ponašanje kad si ono... Ne znam kako biste vi kao žena reagovali da je neko pretio vašem detetu, tako da ja neke stvari, preko nekih stvari ne prelazim, postoje granice koje su kod mene dozvoljene, granice koje nisu dozvoljene i to nema diskusije. Tužila bi, ali sigurno ne bi... Pa u stvari ne znam kako bih. E pa znate kako, dok se ne nađete u toj priči, ne možete ni da znate, pogotovo u takvim okolnostima. Ma ne mogu da te savjetujem. Vređali ste se podjednako, ti njemu koru od banane. Ako je kora od banane sa ženske tačke gledište isto što i pretnje maloletnom detetu upućena, a pritom znate da ceo region gleda i Evropa reality i da je to nešto što baš i nije za tako lagan oprost kakav im mislite da sam ja trebala njemu da puti. Najveća uvreda je kad ti neko uvredi dete, ali iskreno
Ti si se malo dokačila Jelene. Čuj malo. Ja nikada, gospođo, nisam uvredila ni jedno njegovo dete. Već su voditelji iznosili šta se dešava u spoljnom svetu, da je njegova ćerka davala intervju. Ja nikada tu devojku nisam uvredila, niti bi mi palo na pamet da ičije dete ikada uvredim, niti njegovog sina Željka. Ja sam, što se dece tiče, uvijek imala reči hvala i te kako sam dobijala uvrede na račun mog maloletnog deteta. I ozbiljne pretnje. I tako da ja ne želim na tu temu sa vama uopšte da polemišem. To su stvari koje ću ja završavati na sudu i na sebi svojstven način sa ovim, sa ovom Ivanom, gospođom. Na sudu ćete završiti sigurno, će on tebe tužiti i ti njega i to je to. Vi kao žensko bi trebali da imate empatiju prema ženama, ne da podržavate takve stvari. Ti kao žena bi trebala da znaš kako se uzorne majke, kako sebe predstavljaš, ponašaju. I te kako sam ja uzorna majka, a ti si čovek, ne postoje tvoje gole slike, čovek koji je sobstveno de... Čovjek koji je pljuvao Željka, naravno da ja ti nisi kompetentno da pričaš ni o čemu. Jako sam pljuvao svoju ženu, bivšu, to je moj problem, nije tvoj. Od prvog dana je počela da priča o Leni Marinković i Lena Marinković. Sve ovo što mu peta isto je Lena preživjela, tako da... To si rekla 98.000 puta, zato ti kažu ljudi da si dosadna, naporna, da samo brbljaš. Nije poenta brbljati, poenta je sa nekim razmeniti koju rečenicu, glupa čovjek. Koji mogu uopšte da podržavaju ovakvu osobu kao što je on. Žena koja se javila i rekla da Ivan živi u Golubarniku, ti si rekla da, gospođo. Pa zar je važno gde živi? Ja pričam o pretnjima upućene maloletnom detetu, a vi pričate o njegovom Golubarniku. Stvarno me, gospođo, ne zanima njegov Golubarnik. Predala si sudu, sud će to da reši. On će vjerojatno predati sudu, sud će to da reći. Dobro. Hajde samo večeras pričajte o eliti, o kolegama iz elite. Ja nemam jedan jedini razlog s ovim čovekom ovde da razgovaram. Sve družba je družba, služba je služba. Nego sa gledaocima, sa gledaocima. Sa gledaocima, evo ja i takako komuniciram sa vama. Ja ne vređam gledaoce, davat ću vam odgovor na svako pitanje. I ne daj Bože, ako progovorimo nešto... Čaočare. Oma, dum, dum, dum. Sečak ne zove druge. Samo mi reši... Oni dole... Pederku... Koji je tuko žene po realitiju. Tuko žene po realitiju. Ovaj čovjek ne zna da priča o sebi. Ovaj čovjek zna samo da priča o drugim ljudima. Debilka, ona odmah samo se priča. Ivane, ja sam zamolila Žanu. Ne čujem vas od ove debilke. Ivane, zamolila sam Žanu da ću... Debilka ti je mama koja te naučila za tako priča sa ženama da generira. Zamolila sam Žanu da ćuti dok smo ti ja pričali. Ne može, vi ste peta osoba koja je moli, ali ne vredi, ona tripuje da je to do jaja. Nije, čutala je kad smo ti ja pričali. Jeste, čutala je, Ivane. Eto, tako je, gospođo. Jeste. Imam ekran i vidim na TV-u. Evo, iako mi je utišan. Žana, htjela sam samo jednu vrlo bitnu stvar da te pitam. Ne znam, mislim, mene lično ne dotiče. Ali kad već pratim, onda i da komentarišem. Sećaš se sukoba između tebe i Matore? Da, kažite. Kada je bilo ono oko Anite što je ucenjivala čoveka, zvaće ženu, ovo ono, sinoć je Matora se klela, ona kaže i Marko Đedović da to zna, da si ju ti rekla. Zašto si tog momenta to negirala? Gospođo, toliko ste mogli već da me upoznate za tri sezone. Apsolutno se ne bavim imenima ljudi koji nisu reality učesnici. Kogod je reality učesnik, može da biti čemu polemišemo i tematišemo. Tako je. A ovaj čovek je gluplji nego što sam mislila da jeste, zato sada i mora da vode ovo obezbeđenje sa sobom, zato što je čovek seljački neandertalac koji pominje, provlači ljude koji nisu deo realitija, priča budalaštine, vređa na svaki mogući način svakoga koga može da uvredi, tako da ja pričam isključivo ono o čemu jeste, gospođi, objašnjavam da se ne bavim...
pitanjima mimo realitija. Sve što hoćete da me pitate, želite da me pitate, ne može njen kapacitet mozga, ne može to da stvari, jel kapirate? Ovo je bilo u jednu pitanje. Tačku mozga i samo... Šta je bilo u realitiju? Ma ovo je bilo u realitiju pitanje. Glupačo, glupani, ne slušaš. Krezave, nisam te pitala ništa. Nijedno pitanje ne slušaš, jer tvoj mozak ne može to da skapira. Rasprava je bila između matore. Kakav debil. Tu je bila Anita i matora je rekla, sećaš se, Žana, kad si mi rekla da je Anita zvala izvesnog gospodina, bila navodno ušenica izvesnim gospodinom, kojeg je ucenjivala i rekla, ako je ne da toliko i toliko para, da će reći sve žene. I ti si rekla, nisam ti to rekla. Ja to nisam rekla. Vidi, ona je pomodrela i rekla... A meni je stvarno žao što je nekom pomodrela, ali ja to nisam izgovorila. Niti sam joj rekla o realitiju. Sve to ima napođu sa dokazima, gospođo. Sve ima napođu sa dokazima. Gospođo. Ali ti si posle rekla njoj posle, u toku realitija. Ali ja sam to tebi rekla pre nego što ćeš se venčati sa njom. To je neka druga informacija koju sam ja rekla. Gospođo Nino, ostanite na vezi, idemo na kratku seču od par sekundi i vraćamo se. Vraćamo se nazad. Створен.